Ja ne mogu da kažem da nisam političar u duši. Ja od 7 ujutru znam sve novine šta su napisali do poslednje strane. Samo sport ne pratim. O svemu se informišem, sve pratim, razgovaram s televizorom. Kad su vesti, onda da, televizor kaže jedno, ja kažem drugo, ko svi ludaci, imam stavove, objašnjavam se sa novinama, filmovima, ali za sada to ne radim u Skupštini. Srećom te mi je život lakši. A profesor sam isto svuda. Svuda držim predavanje, imam potrebu da moja bude poslednja, ali imam i potrebu da sve naučim. To je ta smešna profesorska crta.